Podiže Pašalić, prilika je, evo gola, 30. minut, dogodilo se ono što se očekivalo da će se desiti ranije. Ovoga puta ništa nije mogla odbrana Gibraltara, ništa. Na desnu stran Pašaliću, Pašalić, priložnost, ena proti nič za Hrvaško. Strelec je Toni Fruk. Lev Ubačaj Pašalića, evo ga! Evo ga, napokon pola sata igre, otključali smo Gibraltar. Lovro Majer brani ovo Henkins, to je ono što smo odmah nagovestili, ovo je bila prilika da se on istakne, to je učinio. Z oči v oči s Henkinsom in obramba Henkinsa. Obramba Henkinsa ostaja 1-0 za Hrvaško. Sjajna predstava v tem večeru Jelena Henkinsa. Za 2-0 Hrvatske. Majer brani to Henkinsu. Ipak ništa od 9. gola Lovre Majera za vatrene. Ovako dobro organizovana. Evo sada situacije, velika gužva, 2-0. Imao je šansu kada je ušao na teren. Zdaj je dočakal pomoč soigralca, tole je nova priložnost in Hrvaška vodi s 2-0. Strelec je Luka Sučić. U 78. minut. Evo prilike, je li ovo gol? Jest. Evo ga, napokon Luka Sučić, 2-0 vodi Hrvatska. Njegov centaršut, dobra situacija, 3-0 na kraju. Poslednja akcija na utakmici donosi i pogodak Martina Erlića. To ono prvenstvo, Lovro Majer pred vrata, to je priložnost, 3-0, strelec je Erlić. In tudi za Erlića je to prvi reprezentančni gol. Erlića, gol!